Hvala. Uvažene kolege i predstavnici sredstva na jagom informisanja, svakom u Crnoj Gori je jasno da je Agencija za nacionalnu bezbjednost odavno postala mehanizam Demokratske partije socijalista u obračunu sa Demokratskim frontom, a kroz to i sa Srpskim narodom, Srpskom pravoslavnom crkvom i to sve pod narativom borbe protiv ruskog malignog uticaja. Andrija Mandić i ja, se od 2015. godine protiv ustavnom i protiv zakonitom odlukom Vesne Medenice nalazimo pod mjerama tajnog nazora punih, znači sedna godina, zaključno i sa ovom 2022. godinom. Agencija za nacionalnu bezbjednost, osim prisluškivanja Andrije Mandića, dala je i potpunu logistiku u kreiranju i sceniranju lažnog državnog udara i tražim da se ovdje organizuje jedna posebna sjednica odbora za bezbjednost i odbranu, gdje ćemo skinuti tajnost podataka sa tog slučaja, da vidimo ko je iznajmio kuću visokog policijskog funkcionera Siniše Stojkovića na starom aerodromu, da li je to bio Dejan Peruničić, kako je plaćana ta kuća, kakve su veze Peruničića i Stojkovića, da vidimo ko je ozvučio tu kuću na starom aerodromu, a ja tvrdim da su to uradili iz Agencije za nacionalnu bezbjednost i ko je dao punu logistiku, iako je Dejan Peruničić i Agencija za nacionalnu bezbjednost nakon onih dešanja 16. oktobera saopštila da nisu imali nikakvih veza. I ja pozivam sve u Crnoj gori, a prevashodno one koji treba da skinu oznaku tajnosti, da to učine i da vidi i čitava Crna Gora kako je Agencija za nacionalnu bezbjednost pakovala i spremala državni udar i robiju Andriju Mandiću i meni. 2020. godine ista ta Agencija za nacionalnu bezbjednost na čelu sa Dejanom Peruničićem vrši najmasovnije prisluškivanje ne u Evropi nego na svijetu 237 funkcionera i aktivista Demokratskog fronta u hotelu Palas. Bile su im ozvučene sobe, restorani, bazeni i sve moguće što je bilo u hotelu je bilo ozvučeno da bi se prisluškivali visoki funkcioneri Demokratskog fronta, znači u periodu od 5. do 7. jula i sve je to posle izlazilo na portalu Agencije za nacionalnu bezbjednost koji se je zvao Udar. I to je sve radila Agencija za nacionalnu bezbjednost protiv Demokratskog fronta, dominantno protiv Andrije Mandića i mene. I nakon pobjede 30. augusta, kada je trebalo da osvježi, Andrije Mandić i ja smo se i dalje našli na mjerama tajnog nadzora i volio bih, a da će Bog da dođe do skidanja tajnosti podataka i sa slučaja Belveder izvještaja koji je tadašnji direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejan Vukšić dostavi ovom odboru, pa da vidi naš veseli srpski rod i ostali rodovi crnogorski, bošnjački, muslimanski, hrvatski, romski I egipćanski, šta je se pisalo u tom izvještaju i kako je svjetlo bačeno na dešavanja na Belvederu 5. septembra prilikom ustaličenja vladike Jonikija u Cetinskom manastiru. Gospodina Kenteru su postavili Raško Konjević i Ranko Krivokapić na jednoj čajanci u Atlanskom savezu i gospodin Kentera je registrovani agencije koji je došao na čelo Agencije za nacionalnu bezbjednost i na taj način uspio da počne sanjati svoj dječački san o lovu na Srbe, Ruse, sveštenike Srpske pravoslavne crkve, političke lidere, organizacije i sve što ima prizvuk srpsko. Evo, poštovani građani, dokument slučaj Crne Gore, uloga Rusije na Balkanu, koji je pisao gospodin Kentera i ovo je Mein Kampf u borbi protiv srpskog narodu u Crnoj gori, Srpske pravoslavne crkve i svih onih koji ne dijele vrijednosti gospodina Kentere. Ovdje će se naći i ovdje ćete naći sve predstavnike Srpskog narodu u Crnoj gori, predstavnike Srpske pravoslavne crkve, političke organizacije, nevladine organizacije i Po ovom dokumentu je Agencija za nacionalnu bezbjednost i odpočela nedavno lov na Srbe, navodno jureći Ruse i agenture po Crnoj Gori. I mi imamo situaciju da registrovani agenti cijej i zapadni službi to predstavljaju kao vrhunski čin patriotizma kada rade za neku tajnu službu i na, navodno brane interese Crne Gore, a optužuju nas da imamo veze ili da smo vođe određenih obaveštajnih struktura u Crnoj Gori. Koji je bio plan? Plan je bio da se predstavi ruski mali gnjuticaj u Crnoj Gori na način što će se odraditi hapšenje ovog Sekulovića i njegovog kuma i omogućiti protjerivanje ruskih diplomata, uz navodnu koordinaciju sa partnerskim službama. I gospodin Kentera, očigledno uz saglasnost gospodina Konjevića i gospodina Krivokapića, je uz spisak Rusa kojima je zabranjen ulazak u Crnu Goru, dodao i spisak srpskih državljana kojima je zabranjen ulazak u Crnu Goru. I to Vladimiru Božoviću, Vladu Mandiću, Danetu Šijanu i Bratislavu Stojljkoviću. I kada su to partnerske službe dobile taj spisak i kad su vidjele da piše borba protiv ruskog malignog uticaja i vidjeli su prvo Ruse, a onda Srbe, više se nisu bavili da li je ta procjena i provjera urađena na adekvatan način. Samo su saopštili nastavite akciju. A akcija je nastavljena na način da je planirano hapšenje Andrije Mandića i mene narednih dana da je ostao na čelu Agencije za nacionalnu bezbjednost Savo Kentera. I to je istina i ja ću nastaviti da to obrazlažem i dokumentujem kroz pitanje gospodinu Kenter i on neka saopšti da li je ovo istina ili nije. Vi ste, gospodine Kentera, 7. oktobra, iako niste boravili u Agenciji za nacionalnu bezbjednost zajedno sa Dragom Spičanovićem, bili u Budvi, jel' tako? Ali je zato u Agenciju ušla šefica kabineta izvjesna Mija Lučić. Nakon što ste smijenjeni, vi ste 8. oktobra boravili u zgradi Agencije za nacionalnu bezbjednost i donijeli ste brojna rešenja vezanu za provjeri i procjene bezbjednosti, a održali ste i sastanak sa načelnicima sektora, iako ste bili smijenjeni. 9. oktobra ste takođe boravili u Agenciji za nacionalnu bezbjednost, iako ste bili smijenjeni. 8. oktobra, znači dan nakon što ste smijenjeni, ste antidatirali određena rešenja, određene procjene i određene provjere. Sve u cilju napada između ostalog na Ritana Abazovića, ali za njega mi nije baš nešto stalo, jer je to bilo njegovo rešenje i on je sve zaslužio ovo što mu se dešava, ali nismo zaslužili mi. I vi ste, gospodine Kentera, zajedno sa Dragom Spičanovićem, između ostalih, donijeli provjeru bezbjednosti sekretarke vijeća Jelene Maraš, u kojoj ste napisali da joj ne možete dati pristup tajnim podacima zato što susretima sa mnom ima kontakte sa srpskom i ruskom obaveštajnom službom. To je napisao Drago Spičanović i ja mu sad kažem da je najveći lažov, nesoj i fukara u Crnoj gori. Prečitavom Crnom gorom mu ja to sad kažem. Evo ja sad to kažem tako. To nije korekt. Evo sad kaže, teške su riječi, ali su istinite. Onaj ko bude mene optužio da radim za srpsku i za rusku obaveštajnu službu, zaslužuje ovakav i adekvatan odgovor. I sve ih pozivam, neka mi izađu na biljeg u svakom smislu. A protiv njega, protiv gospodina Kentere, protiv Raška Konjevića i Ranka Krivokepića ću da podnesem tužbe i krivične prijeve zbog ovih formulacija, jer ste vi željeli da preko Jelene Maraš, rušeći naravno Dritana Abazovića, predstavite da sam ja infiltrirao ruskog i srpskog agenta u vijeću za nacionalnu bezbjednost i kako bi mogli da odpočnete akciju moga hapšenja i naravno hapšenja Andrije Mandića pred lokalne izbore. Odmah nakon hapšenja ovih navodnih Rusa u Crnoj Gori, moj brat je dobio pratnju od očigledno nekog predstavnika Agencije za nacionalnu bezbjednost. Mi smo skinuli sa kamera to vozilo koje ga je pratilo, znači, čitavu subotu i to je bilo drugi oktober, skinuli smo to vozilo i naravno ja neću da prijavljujem nikom jer nemam nikakvo povjerenje u ove institucije sistema, ali želim da vas obavisti. Ako bilo ko u ovoj državi bude krenuo nezakonito na mene i na moju porodicu, branit ću se svim raspoloživim sredstvima. Možete pokušati da me uhapsite, možda ćete me i uhapsiti, ali će značajan broj tih ljudi koji bude učestvovao u toj akciji hapšenja osjetiti nesagledive posledice. Jednom ste mi hapsili majku, hapsili ste mi brata, brata strica, to sam prešao preko toga. Ali sad, evo vam kažem kao predsjednik odbora za bezbjednost i odbranu, pa me sminite odmah. Zaštitit ću svoju porodicu i svoje najbliže svim raspoloživim sredstvima. I svako ko kaže, da smo Andrije Mandić i predstavnici i saradnici, agenti srpske ili ruske obaveštajne službe, laže ko pas. Laže ko pas i oni koji su u stvari saradnici zapadnih obaveštajnih službi i obične agenture, nemaju nikakvo moralno pravo da budu u državi Crnoj Gori, a kamoli na bilo koji način da targetiraju demokratski front ili Andriju Mandića i mene. I ja vas sad pitan, gospodine Kentera. Da li su Vladimir Božović, Vlado Mandić, Dane Šijan i brati sa Stojljković imali ikakvi kontakata i komunikacija sa ovim protiranim ruskim diplomatama i sa protiranim ruskim državljanima. Ja tvrdim da nisu, jer sam obavio razgovor sa njima i spremni su da daju izjevu, oni su već i uložili, uložili žalbe na ova rešenja. Vlado Mandić je zadnji put bio prije 20 godina u Rusiji igrao je rukomet. A ovdje imam i kupoprodajni ugovor gdje je Vlado Mandić negdje prije godinu dana kupio neku zemlju kod vaših rođaka na Svetom Stefanu, gospodine Kenter. I to ne za mali iznos. Da li je to ruski i srpski mali gnjutica u Crnoj gori? Vjerojatno jeste, jer su stotini i stotini hiljada evra dobili vaši rođaci za tu zemlju od Vlada Mandića. Zašto tad niste upozorili rođake da je vlado Mandić eksponent ruske politike i srpske u Crnoj Gori? Da li je tačno da su u ovim procenama i obrazloženjima zašto je ovim ljudima zabranjen ulaz stajale formulacije član Srpske napredne stranke? Je li to problem što je neko član Srpske napredne stranke, ali nije problem što konzul Republike Hrvatske se nađe na štandu Hrvatske građanske inicijative i poziva da se glasa za Hrvatsku građansku inicijativu? Znači problem je što je neko član Srpske napredne stranke ili što je Srbin. Ono što je problematično, i to želim da zna čitava Crna Gora, ova gospoda iz bivšeg rukovodstva Agencije za nacionalnu bezbjednost obmanuli zapadne partnere i oni su u kumbulj stavili i Srbe, i Ruse, i predstavnike političkih Srba, pr političke predstavnike Srba u Crnoj Gori, političke organizacije i političke partije i dobili saglasnost da se akcija nastavi. I akcija je u toku. I nisam ja uzelud upozoravao da je ovdje planirano hapšenje sveštenika Srpske pravostavne crkve, ali i da je planirano hapšenje i Andrije Mandića i mene pod tim da se bore protiv ruskog malignog uticaja. Ponavljam još jednom, ovakve zloupotrebe koje su se desile u Agenciji za nacionalnu bezbjednost ne mogu da prođu bez adekvatne krivično-pravne odgovornosti ljudi koji su učestvovali u tome. I ja se neću na tome zustaviti. Moja bezbjednost je ugrožena nakon ovih saznanja koja sam dobio prethodnih dana i nemam namjeru da tražim više nikakvu zaštitu, niti od policije, niti od bilo koga, jer sam u nekoliko navrata tražio da policija napravi procenu bezbjednosti i Andrije Mandić i mene i Nebojše Medovića. E, pošto je sve u najboljem redu, ja vas sad obaveštavam da ću ja da preduzme mjere zaštite sebe i svoje porodice, kakve god te posljedice bile i za meni i za moju porodicu, ali i za one koji budu krenuli nezakonito da kidišu na mene i na moju porodicu. To je moja obaveza da vam ovdje saopštim prečitavom crnogorskom javnošću. Jer u ovom dokumentu, građani, je napravljena platforma za progon srpskog naroda iz Crne Gore. Ovdje prisutni gospodin Kentera je saopštio ko ne bude želio da prihvati njegove standarde, moraće da se seli iz Crne Gore. E, gospodine Kentera, ja sam rođen u Crnoj Gori. U Crnoj Gori je rođen moj otac, moj džed, moj prađed, pra-prađed, čukun džed, ovdje smo šest ili sedam vjekova. I to uzeti. Doći ćete i vi i svi ostali koji želite da me protjerate, da to pokušate da uradite. I ja vam tvrdim, nećete uspjeti u tom naumu i pogubno će se završiti taj vaš naum protjerivanja srba i srpskog naroda iz Crne Gore. Pa imali makar milion, milion saglasnosti, ne znam kakvih partnerskih službi, a vjerujem da ste obmanuli partnerske službe političkim akcijama koje ste sprovodili za vrijeme kampanje i akcijama koje su trebalo da rezultiraju hapšenjem Drita Nabazovića, ali ponavljam još jednom, to što ste htjeli da uhapsite Drita Nabazovića, sve je zaslužio ovo je njegova vlada, ovo je njegov izbor i žao mi što, što ga makar jedan dan nisu održali u betonjerci, da vidi malo kako je lijepo kad se napravi ovakva koalicija sa ljudima koji su jedva čekali da ga politički eliminišu. Ali više zaboravite na pokušaje disciplinovanja nas i pokušaje krivično-pravnih progona koji traju od 2015. godine. Sigurni budite, naći ćemo adekvatan odgovor i ovo više nije ni pitanje ni politike, ni ideologije, ovo je pitanje našeg opstanka u Crnoj Gori. Ja sam čekao da se sve ovo završi, da prođu lokalni izbori 23. oktobera, da ne bude da dižem tenzije, ali evo, izbori su završeni i ja sad potpuno mirno saopštavam da nikome više neću dozvoliti, ni u agenciji, ni van agencije, da nasrće na moj kredibilitet, ali Boga mi i nam, biti sanje moje porodice u Crnoj gori, jer ja ne želim da se selim iz Crne gore, niti imam bilo kakvu rezervnu državu. Ja sam završio, kolega Abazović,